Poštovanje, dragi prijatelji, dobrodošli na kanal Phoenix TV. Moje ime je Miloš Krstić, a naš današnji gost je gospodin Zoran Torner, lekar alternativne medicine, nezavisni arheolog i radiestezista. Gospodine Torner, hvala puno što ste se odazvali našem mom pozivu. Možemo i na ti, pošto se već znamo, ako nije problem. Naravno. Danas uvijek. Naravno, Zaki. Danas smo se dogovorili da govorimo o problemima sa unutrašnjim venama i generalno sa krvnim sudovima. Pa, Zoki, kao ti iskusan lekar alternativne medicine, šta preporučeš obolelima koji pate od proširenih vena, krvnih sudova? Da. Pa evo ovako, da mogli bi da počnemo prvo o našoj planeti, koja je po saznanjima, mojim nekim saznanjima koje sam dobio od neposredno priče sa našim Nobelovcem, ne našim nego svjetskim Nobelovcem, Sir Arthurom Clarkom, koji je jednom prilikom rekao: planeta Zemlja je eksperimentalna planeta. Na planetu Zemlju su dovedeni, odnosno spušteni, u ljudskom obliku, da kažem, su ljudi koji su došli iz svemira. Znači, ali interesantno, po njegovoj teoriji, da su oni spušteni na najvišlju piramidalnu građevinu, planinu Rcanj. Planina Rcanj je po njemu najviša antena prema kosmosu. I tu su spušteni prvi ljudi. Spušteni su beli, žuti, crni, crveni i oni, kako se zove oni u Africi, što su oni beli crnci, što smo već jedan pa smo pričali, zavore se kako albino, albino. Albino crnci. Stali i meni možda i sad, dobro. Albino crnci. Znači, oni su spušteni Albino, tako je, bravo, da. Albino. Znači, oni su spušteni tu na tom jednom terenu, na toj piramidi, i onda su se oni, kad je Zemlja bila panaga, kad je bila u jednom komadu, dok nisu pukle ove ploče, dok se nije razvojila, znači, oni su se kopno kao sa pčelama, kao pčela, gojavi pčela, jeći od mjesta do mjesta, celeni se. I znači, ta naša planeta, što kaže, što zato kaže, ranije i govorio, rekao je: ne dirajte planetu, nemojte da vadite rude, koje ima dosta tih ruda, odnosno površinskih slojeva i biljaka, biljnih, da možemo da se prehranimo samim tim što imamo, što nam je Gospod Bog podario, da kažem, gore po planeti, da ne idemo duboko u zemlju, pogotovo da ne kopamo, da ne bušimo naftu. Jer nafta je srce planete. Kada je vadiš iza nafte, pošto je nafta ležište, ona nije kao posebni tok vode, da ima svoj tok, ide gore, dole, i da se dopunjuje. Nafta je u jednom mjestu, ono je znači jedno ležište, i kada se izvuče količina koje su naravno ogromne, onda ostane rupa i Zemlja se urušava. I tako planeta slabi i urušava se. I zato je Arthur Clark rekao: ne dirajte, nego koristite prirodne resurse. Pojavom našeg naučnika Nikole Tesla, koji je mnogo toga uradio za naše čovječanstvo, mogli smo to i izbjeći, vađenje tih rudnih bogatstva, da kažem, za eksploatatore su rudna bogatstva, za nas je samo misleno imenica koji smo smrtnici, da kažem, koji nemamo doprinos, ne možemo da je koristimo na takav način kao i on. I samim tim kažem da možemo neke druge alternativne metode da primjenimo. E sada, pojavom ovih chemtrailsa u novije doba, znači naša planeta je postala
jedno đubrište, jedno smetlište, gde vladari, što kažu ovi vladari i senke, ili već znamo koja je, znamo ko su ove porodice, velike porodice, Rothschild i ovaj, Rockefeller. Bill Gates i još par društva, desetak bogatih, koji žele da nas strpaju u jedan kavez i da se sad sa ovom novom tehnologijom veštačke inteligencije da se iživljavaju nad nama. Ali, pitanje je uopšte dok li ćemo i opstati, dok udišemo odaju po nama, po biljkama, po životinjama, hranimo se upravo tim lošim sastavom, a i ta energija koja dolazi iz zemlje koja ima dosta veliki uticaj na naš organizam. I samim tim naš organizam slabi. Naročito slabe naše noge, naše udovi, naš venski sistem u stvari, koji je funkcija našeg tela. Naša pokretljivost zavisi od te cirkulacije, da kažem. Kada govorimo i pričamo o bolestima, znači cirkulacija i venski sistem taj u organizmu zauzima po meni na prvom mjestu interesovanja. Dobro je opšte poznato da u čovjekovom telu ima 100.000 kilometara venskog sistema, 100 kapilara, 100 vena. 100.000 kilometara u jednom biću. Ne misli ti koliko je to. Znači da se ta vrati na kraju nekom jednom telu se nešto desi, ceo sistem ovdje dođe ovo. Zato trebamo voditi računa, ne samo o ishrani, ali nažalost nismo u mogućnosti da vodimo računa. Mogli smo da smo teli, naravno, da smo stali da kažemo nećemo da potpišemo prelet tih aviona, neobeleženih aviona koji nose te hemijske substance koje padaju naravno i truju nas. Mnogi su neupućeni, ja znam masu ljudi koji nemaju pojma, oni vide te tragove po nebu od tog mlaza, oni misle da su to mlaz, da je ostatak kerozina i uopšte što avioni izbacuju. Međutim, to su specifični avioni koji se u svom da kažem, tom transportnom delu, a i putničkom delu, izvedene su sedište i napravljene su specijalne cisterne koje raskršuju po vazduhu i truju nas. Znači, najčešće stradaju disajni organi i naš centralni sistem, da kažem, o venama, kapilarima. Znači, zgrušavanje dolazi do zgrušavanja nečiste krvi. Znači, masu obolelih je danas u svetu od tog krvotoka, da kažem. Znači, moramo da vodimo računa. Međutim, opet kažem, ne moguće voditi računa kad smo bombardovani, što se kaže, non stop nešto se baca koje kakvi otrovi. Znači, ta cirkulacija, znači imati zdravu i dobru cirkulaciju, onda je i samim tim organizam zdrav. Najčešće dolazi do problema upale vena. Upravo zbog toga što sad navodimo i pričamo, gde se govorimo u stvari o upali venama, govorimo o flebitisu, koji se ispoljava kao bol otoka, otekne i bude crveno i toplina. To su najčešći ti simptomi flebitisa. Međutim, imamo i tromboflebitis, koji se odnosi na formiranje krvnih uglušaka. Upravo to što pričamo, ta doza koja je nečista, koja je otrovna i ne samo što udišemo, da kažemo, tog drugog faktora i mi smo tu donekle krivci. Ja ne pušim i ne pijem, tako, ili dobro, malo se hranim, malo volim da ručkam, što kažu ono, ali nije to toliko strašno. Znači, naši pušači su na toj listi, da kažem, da ne kažem sad za odstrel, ali su jako problematični. Kao ja što sam. Dok taj... Pa dobro, pa ja vidim i ti isto pušiš, ne gasiš. Dobro, ali vidiš, kažu, smanjit ću, sad pušim jednu paku cigareta, sad ću da smanjim na pušim pola.
ali ljudi nisu svesni da samo jedan dim možda ti napravi problem. Znači, možda popušiš pet pakli, ništa, ali jedan dim koji si povukao, da se napravio taj krvni ugušak i nema se krv da prolazi kroz venu. Znači, udara osporavane da prođe. Međutim, ona se napravi iz gručnice i napravi se taj krvni, ali on do duše, on je na toj dubljoj, da kažem, taj dublji simptom na dubinskim venama. Na površinskim venama ne može da dođe do toga. To su uglavnom stanje gde to može i da se naravno izleči, da kažem, ono, brzo se to i sanira. Međutim, dok duboki fibriti zahteva duboke vene, može doći do većih stvaranja krvnih ugrušaka koje mogu doći do pluća. Znači, on kad krene, obično kreće ispod leve potkolenice i on krene da putuje, dođe do prepona i ako se tu zadrži, onda je okej, onda je dobro. Međutim, često, neretko, znači krene gore na pluća. Znači, kad dođe do pluća, gotovo. Što kaže, moj deda kaže, pokojni kaže, e, sine, odo ja, kaže, da mirišem cveće ispod zemlje, zato što nisam teo da slušam Boga. E, upravo to je priča o tim krvnim ugrušcima. Taj površinski, da kažem, pobjetis, ima povoljnu prognozu. Znači, dok taj duboki, opet kažem, ide na te donje ekstremitete i može biti ozbiljan problem. Znači, dovodi do, da kažem, do plućne embolije. A plućna embolija, čuli smo već, da je jako kritična, koja može ozbiljno povrediti plućno tkivo, a neretko, kažem, i izaziva i smrt. Ja nisam klasičan medicinski, da kažem, stručnjak i radnik, ali se bavim tom alternativnom medicinom i bio sam po raznim bolnicama i gledao sam bolesti od pluća, od razne embolije, prisustvovao sam bolesnicima koji su bolovali od takve vrste plućne embolije, da je to nešto strašno. To su bolovi samo takvi. Kad ne dao Bog da ti zbog te tvoje cigarete, eto, da nastradaš, znaš da te čeka jedno ležanje i ne mora da budeš nepokretan, pa hladne obloke da stavljaš, pa svašta nešto, razumeš, i niti možeš da ustaneš, da ti sve, pa mesec dana minimum ti je taj posto oporavak. A zašto? Da ti treba to? Ne. Da. Zato reši. A opet pričamo da sve dolazi iz glave. Znači, kako, ne možeš ti sebi da kažeš, e, slušaj, brate, sad ćemo da tmanimo sa jedne pakle na pola. Ne, nego kažeš ovako, isto ti je, ma neću da pušim i gotovo, neću da pušim. Mio mi je, preći mi je život, nego da, što moram da pušim. Mi Apsolutno. smo radili nekoliko, ne nekoliko, ne nekoliko, nego smo radili eksperimente. Moja ekipa naučnika iz Holandije, u kojem sam ja bio i priključen, radili smo o zaštiti krvnih sudova. Kako možemo da zaštitimo krvne sudove i da sprečimo nastajanje te flebitisa, tog dubinskog ili površinskog sveno, kakav god da je, on je opasan. I onda smo došli do nekih analiza, pa smo počeli da primenimo jednu metodu koju su naši elektroinženjeri izmislili, i radi se o jednoj metodi čišćenja krvnih sudova metodom aqua detox. Aqua detox, da. Aqua detox je jedna stara, opet kažem, metoda koja je, znači, aqua znači vodeno čišćenje krvnih sudova vena. Međutim, ko možemo uraditi, ako nemamo mogućnosti da radimo taj aqua detox, možemo uraditi i sa lukom. To je jedna prosta metoda, znači uzme se crni luk i seče se na kolotove, postaviš na jednu foliju i zgasiš ono, da kažem, i uviješ preko tabana, uviješ tu foliju, namučeš sada po noću i onda miruješ,
I ujutru kad vidiš da skineš to, luk bude sav crn, crn ko uvek bude. Znači, izvlači detoksikacijom preko tog, da kažem, suvog izvlačenja, izvlači te toksine i otrove. Ali on nije toliko, da kažem, promenjen, zato što je ta metoda aqua detoksa, znači ta vodeni detoks je mnogo učinkovitiji. Znači, radi se o jednoj kadici, o jednoj posudi gde se stave noge i jedna elektroda, naravno preko jednog aparata, nadam se da ćeš prikazati to gledalcima Naravno, na naravno, video, pokazuje, da, o vidjet ću. metodi. Da. Znači, to je potpuno prirodna, jedan ugodan način detoksikacije. Znači, radi se o putem elektrolitičkih negativnih ona koji doprinose povećanju cirkulacije, a samim tim ova metoda se preporučuje kao dodatno sredstvo skoro u svim dijagnozama. Znači, bilo šta se dešava, ili je da je to možda pred neku operaciju, ili je to čisto onako da hoćeš da se očistiš, znači, ta metoda je jako dobra. Znaš, kad imaš, recimo, ideš na operaciju žuča ili, ne znam, debelog creva, tankog creva, neki zahvat se radi unutra, a pritom nisi nikada vodio računa, naravno, niko ne vodi računa ko šta udiše i kako. Znači, one maske sigurno nisu mogle pomoći, samo nam odmogu, samo su nam odmogle. I kada se unese taj toksin u telo, i onda on zakači se na neki organ, da li je to žuč, da li je to jetra, debelo crevo, i onda on sprečava funkciju organa, da normalno funkcioniše organ. I sa tim aqua detoksom, znači, čisti se potpuno, znači, na prirodnim putem, kroz stopala, kroz kožu stopala na nogama, otvaraju se milionske pore. I onda ta nečistoća izlazi kroz te pore koje su pored jedne elektrode, jedne kružne elektrode koja izvlači iz stopala toksine i otrove. Da. Znaš ti sam, kad nešto radiš pa se oznojiš, pa ti noje, pap, izlazi voda ili sa ruke izlazi Da, voda. da. E, ovde izlazi kroz stopala. Znači, te dijagnoze su uglavnom, znači, to su dobre kod reumatskih bolesti, artritisa, gikta, kako imate problema sa krvnim sudovima, kod žena menstrualnih problema, raznih drugih bolova, da kažem. I ona, detoksom se povećava imunitet i smanjuje se celulit kod osavljanja, recimo, dobar posledica ubrzanog metabolizma, za regeneraciju kože, poboljšavanje tena, onda uspostavljanje bioenergetske ravnoteže itd. Mnogo što šta je, znači, primjenom tog aqua detoksa, znači, to je stvari jedno oslobađanje organizma od štetnih materija, toksina, znači, detoksikacijom, koji su se tokom života, našeg života, da kažem, ne samo mladih i starih, zamisli sad ljudi, tvoj deda ili pradeda koga imaš 100 godina, a nije vodio računa o čišćenju, o detoksu, o hrani, šta je sve uzimao. Doduše, naši roditelji koji su malo stariji, oni su se hranili, još ako su bili na selu, hranili su se tom zdravom hranom, Da. nisu uzimali lekove, pili su čajeve, mlad sir, znaš, ono, ali u današnje vreme je to nemoguće uraditi. Da. Znači, tokom života smo mi stekli taj toksin u organizmu. I znači, preko tih stopala, pomoću specijalne elektrolize koja se radi u jednoj toploj vodi, pacijentom organizam se, znači, prirodnim putem oslobađa toksina. Ti negativni ioni otvaraju milionske pore na stopalama i na taj prirodni način se oslobađaju toksinom. Rekao sam, negativni ioni otvaraju milionske pore i ona stvari kruži oko te elektrode stopala i omogućava protok štetnih
materija. Znači, kroz to stopalo izlaze te štetne materije iz organizma u tu vodenu koku. Taj detoks se preporučuje osobama koji svakodnevno koriste, recimo, lekove, uzimaju lekove. I stariji ljudi, i mi koji ne vodimo računa, i pušači, i naročito vozači. E Da. sad, kaže, zašto vozači? Mi smo radili masu tih eksperimenata ko je najviše zakačen u tim toksinima i očajima. A sada kažem, neko će da kaže, pa kaže, toksina ima onaj koji čikaju, znaš, koji piruju. Pa da, ima, ali isto tako ima bolesti jetre, i ako nisi alkoholičar, pa ti je jetra Da, bolest. da, da. Znači da nisu samo alkosi zakačeni. Kažu, to, odnosno, po našim eksperimentima, 70% ispitanih pacijenata bili su vozači. Interesantno, vozači, najčešće vozači autobusa i drugih prevoznih sredstava. Aj, naravno, tu su i automobili. Zašto? Pa zato što oni drže noge u ovom položaju, Da. znači ukus, znači po jednim ugom. I geopatogenim zračenjima koje dolaze iz sendviča, iz zemlje, i kada prođu kroz taj asfalt je, znači, kao jedna crna rupa, nešto najotrovnije što postoji, što je ovo čovečanstvo moglo da izmisli. Ranije, kad je bila ona, sećaš, ova pulska karma koja dan Kaldrma, da. danas ima, i znači kamene ulice su, znači to su kamene, samim tim provodnik, i on provodi energiju i uopšte i lošu i dobro. Ali asfalt je taj koji pospešuje ulaz kroz stopala koja stoje pod tim uglom, i da bi se organizam punio tim lošim materijama. Znači, 70% su vozači. I onda, naravno, tu oboljeva jetra, pankreas, žuč, debelo crevo, svi organi su opticaju za potencijalno čišćenje i oboljenje. Znači, prvo kada radimo detoks, ja sam imao priliku da radim po bolnicama gore u Švedskoj. Znači, princip je pred samu operaciju. Bolesnik se podvrgne tom čišćenju vodenom, jer ono je najbolje čišćenje. I kad dođe kod hirurga, taj organ, znači, nema potrebe da ga on sa nešto, znači, otvara pa da ga čisti, da ga povređuje, da ga klima pomera. Jednostavno, organ je čist i spreman. Kao da si ga držao u nekoj čaši 3 dana da izađe sve iz njega. Da, E, da, to da. radi akvadetoks. Primjenom tog akvadetoksa, kad su videli kolika je učinkovitost veća i da su bolesnici maltene i ozdravili, i da nisu bili oni koji su bili spremni za neke oblike operacije, recimo žuča ili jetre, ili sve se to očistilo, jednostavno kaže, pa mi ovde nemamo šta da radimo. Zašto ste nam dali ovog pacijenta, konstatovali da treba operacija, zatvore ga je i doviđenja. E, Da. te kad su videli, znači, medicinskim ustanovama, bolnicama, nije potreban zdrav pacijent. I oni se trude, naravno, da te zaleče. Ne da te izleče, nego da te samo Zaleče, zaleče. To da. je priča. Pa, evo, piši sam, svedoci smo katastrofe koja nam se zadesila od strane Svjetske zdravstvene organizacije. Znaš ko vodi Svjetsku zdravstvenu Da. organizaciju? I šta su sada države potpisale, države koje nisu države, koje su korporacije? Ja se ne bavim politikom, ali dovoljno shvatam i vidim šta se sve radi. Pogotovo kod nas, na tim balkanskim zemljama, da kažem, da je korupcija ogromna. Ogromna. Nažalost, te farmaceutske industrije koje diktiraju koje ćemo lekove uzimati, kako ćemo se lečiti, ali te naše države su dozvolile, koje su pri toj svjetskoj zdravstvenoj organizaciji, koju vodi neka pedećina, izvinjavam se gledalcima što moram da kažem na ovom izrazu, što kaže onaj, naš onaj Filmonović, ako ste gledali, sećaš se možda onaj iz Trstenika, onaj odbornik u Trsteniku, Da, da, što da. je jednom prilikom izašao za govornicu
i kaže ovako, kaže, nemo da se neko preko mojih, iz mog džepa daje pare pederima. Ona mu kaže, pa nemojte tako, gospodine, da je oslovljavate, ovo je skupština, ovo je ustano. Kaže, pa kako da kažem? Mora da kažem LGBT, LGBT. Ja ne govorim ni srpski, ni turski, ni nemački, ja govorim srpskim jezikom. I Da. kažem, bate moj, to su pederi, kaže. E, to je, tako je u toj svjetskoj zdravstvenoj organizaciji, nešto je on peder ko peder, nego on je i peder u duši kao čovjek pederčina, taj isti, taj Tedros, kako mu već prezime, zaboravio Ne sam, mogu se koji je bio setiti. osuđen na 7 godina zatvora, koji je ubio po Nigeriji toliko decu, kad su špricali decu sa otrovnim tim vakcinama, gde su pobili ne samo decu, pobili su toliko hiljade i hiljade ljudi da bi smanjili, navodno, populaciju. I on, šta je on radio? Kažu, navodno je bio 7 godina, ko zna, ali je i bio Da li je 7 godina, bio, i gde da. je bio, i strela. I opet su ga postavili da vodi tu svetsku zdravstvenu organizaciju. I da sada se naše države, ne naše, nego opće države se utrkuju koje će prihvatiti njegove preporuke. Pa to je da mene van pameti. To je ubistvo čovečanstva. Apsolutno. Apsolutno i tek kažu da će još gore To je postati. stvarno nerealno. Šta smo... Pa tek će biti Mali još... prekid, Da. da neko nas je zvao, da. Nisam sve mogao da obavestim da ćemo pričati, da. I tako da kažem da lekari su uglavnom ti koji su sada egzekutori naši, nažalost, ne samo naši, nego svi lekari. Nema više one Hipokratove zakletve. Ej, pa gde smo otišli? Kakvi smo to, kakvi su to lekari? Šta oni to preporučuju? Evo sad, znači, pričamo o tom makrodetoksu, o tom čišćenju, da lekari da ne dozvoljavaju da ti jednostavno ako kažeš, e, da li je to dobra da odem na jedno čišćenje organizma od toksina, ne, ne možeš to raditi. Jedno vreme je i kod nas u našim bolnicama, drugim bolnicama, bilo je zabranjeno da radiš analizu na toksine i na otrove. Ja mislim da je još uvijek zabranjeno. Pa Da ja ne daju. mislim da se ne radi takva Čekajte, vrsta ljudi, pa analiza, šta je, da. zašto ne mogu da radim? Pa da ne budu ideju. Da, mislim da I se... da se ne radi ako detoks. Evo ja imam toliko ljudi koji me pitaju za ako detoks, ja to mogu da preporučim. Naravno, nisam ja taj ako detoks, ja izmislio, izmišljen je. On ima svoj sertifikat, ta mašina ima svoj sertifikat i da je po prirodnoj tehnici da radi, da čisti organizam. Potpuno prirodni putem. I opet lekar će da kaže na to, ne, to nije dobra metoda, to je neki fol. Znači, dođu meni i kažu, ja vidiš iz te elektrode, ti u toj elektrode znači imaš neke ampule, zelena, žuta, crvena, crna, po bojama. I sad kad nađe ta elektroliza, pa oni se otvore i onda izučiš u tu vodu i izađu po bojama. Ja kažem, dobro, u redu, ajde, evo ja ću da stavim 100 evra, stavite vi 100 evra, pa ćemo da otvorimo, ako nađete ampule, znači na novu, ne na ovu upotrebu, ajmo na novu. Ako nađete da ima ampule, nosite 100 evra, niko ne sme, niko neće da, pa zašto onda pričate, o čemu pričate? Pa znaš, tu izlazi stalno žuto, pa nije tačno da je žuto, izlazi i zeleno, izlazi i crveno, izlazi i belo. Interesantno, belo, kad izađe kao beli prah, znači u krug oko te elektrode, to je jedan znak da se nešto dešava u organizmu, odnosno u limfnom sistemu. I taj limfni sistem je u stvari limfne te žlezde, one su isto kontrola organizma, kao što je jetra. Da. Znači, kad se pojavi u vodi beo prah, znači da je nešto se dešava. Šta se sad dešava? Gde su ovi sad pekari naši, što su propagirali, što su terali ljude, što su zatvorali ljude, što nisu dozvoljavali da idu na posao.
u raznim državnim ustanovama. Gde su sad oni? Šta će se desiti? Da li će se sve to zaboraviti? Naravno da hoće. Idemo dalje. Evo sad sam slušao sam skoro da se sprema navodno nova pandemija i da je Jeste. Svetska zdravstvena organizacija sa tim pretečenom tedrosom opet priprema do godine ili na jesen novu pandemiju. Znači imao si jednu vrstu gripa, malo a naravno iz vazduha, jer je sve zatrovano, koje će ti malo oštetiti ove, pluća i izazvati reakciju i dobiti povišenu temperaturu. Opet kažem, znači to, ta vrsta čišćenja aqua detoksom možemo sprečiti da ja evo recimo za sebe ja nisam bio čak ni grip nisam imao, ni prehladu nisam imao cele, svih te 2 godine koliko je trajala ta izolacija što kažem da, što kažu da je trajala. A zašto je trajala? Ko je izmislio to? Gde su ti sad lekari što su propagirali? Onaj, slušao sam onoga, kako beše onaj doktor sa Palilula neki tamo, mislim da je s Kon. Južna Luna negde, A, ili je Bocelan došao do... Teodorović, Ne znam kako se došao. Teodorović. Ne, da, Teodorović, da. Da. Zemljš ti onaka, moram da kažem, stok. On je za mene jedna stoka, on nečovek, da on tako nešto, da može ljude tako da maltretira, pa to je nečuveno, bre. Stvarno nečuveno. Ajde što su uzeli te naše te pare koji su primili od te Svetske zdravstvene organizacije da bi proglasili pandemiju, da bi zatvarali ljude, da bi trenirali za budućnost kako će ljudi da se ponašaju, da će biti u tim getovima, logorima, šta će. Pa za nam nije došlo iz tupeta u glavu da kažemo, ej stop, dosta više. Deca su nam u pitanju, roditelji, mi sami smo u pitanju. Tako da, kažem opet, znači tom metodom aqua detoksa, koji je potpuno prirodan, sprečit ćete mnoge probleme. Samo opet kažem da će ti lekari klasične medicine reći, ne, to nije dobro, to je na, bla, bla, to je štetno, kako može da bude štetno, pa ko je izdao certifikat nekom da bi ubio ljude, naravno. Sve je to, ovo sa čime ja radim, imam certifikat, da je to potpuno prirodna metoda čišćenja organizma od toksina i otrova. I ne može niko da mi kaže, e, ja nikada, pošto sam ja alternativnim metodama lekar da kažem lečim, ja nikada nikome nisam preporučio tabletu. Ne, ja sam alternativac, znači mogu da ti preporučim čaj, travu neku da kažem, jednostavno, imam tih dosta tih recimo situacija gde poznajem dosta tih bolesti, međutim ja sam se nekako skoncentrisao samo na venski deo da kažem i da, za to bušno dušo. Znači to, za to mogu čvrsto da stojim za to da mogu da pomognem ili sam sebi da neko pomogne upotrebom znači metode aqua detox. I usput moram da kažem da je za cirkulaciju koja je neophodna za tu vensku, da kažem, da taj venski flebitis, da je dobro uzimati belu i melu. Viscum album, latinski kaže, ali nije potrebno reći viscum album, dovoljno je bela i mela, koja raste na krošnjama drveta. Obično divlje jabuke, divlje kruške, jelare, što ti znam već, ona raste kao parazit, kao jedno gnezdo. I bela je, zato što ima bela i crna, ali bela se koristi ne crnce, nego taj list od bele i mele. Znači on se bere, on se suši, on se secka i čeka da se osuši lepo i onda praviš čaj od te bele i mele. Koje ima svojstvo da ako je krvni sud širok, ona ga sužava. Ako je danak, ona ga širi, znači dovodi u nivelaciju, tačno u nivelaciju koliko je potrebno za tvoju težinu, za tvoj organizam, da ti krv funkcioniše. Sprečava da se pojavu gihta, znači tromba, sprečava te masnoće, znači te masne naslage, znači čisti, potpuno, znači da se čovjek osjeća fenomenalno, da kaže, da može da
da prohoda, tako reći. Da. Ali postoji, znači, još jedna metoda koju možeš da, ne samo da ideš na aparate da te snimaju, znači, ono, preko magnetne i šta će, znam, to se obično se vidi, venska, to je venski tubnici, se vidi, znači, on se tako te peče, znači, ono, noga, kad ti je, otok i to, ono, znaš da je u pitanju nešto, su kad mi sudovi u pitanju. Ali, jednostavno se proveri, uzmiš prst i zabodeš prst ispod kolenice, na cevaniću, da kažem. Da. I ako ti ostane rupa ostane, znači da imaš vode i da imaš problem sa venama. To je neki znak. I nema šta vam, onda ideš na to čišćenje. Ali bez obzira, to je, pošto je to prirodna metoda, ne smeta, iako si zdrav, a uglavnom, vidiš kako podneblju živimo, pa Da. nismo zdravi, to možeš da uradiš. Ako misliš da nemaš problema, jedan put po mesecu, recimo, očistiš se. Ili uzmeš taj luš, postaviš na stopala, ako nemaš tu mašinu ili nema u tvom kraju neko ko se bavi time, da ti pomogne oko tog čišćenja. Da. To bi je to bilo što se tiče te bele i mele i aqua detoksa. Znači, opet kaže, bela i mela je nezamenjiva Menjiva. kao čistač krvnih sudova. I sem toga, znači, može se naći u zdravoj hrani. I uvek uzimajte u refuzi. Nemojte uzimati, neću sada da pričamo o ovim našim državnim apotekama koji imaju tu belu i melu, neću da kažem da ih imenujem, ali ja izbjegavam da uzimam čime nešto na duge staze, znači da se krstim sa nečim. Znači Da, sam da, da da. svaki lik ili ima neki, da bi opstao, znači mora da se krsti sa nekim hemijom. Znači ovaj kad je Jasno. u refuzi, u traku, znači da je to 100% čisto. Ali Čisto. opet tako, isto tako treba obratiti pažnju na datum, jer obično ta mela stigne u vrećama od 10, 15, 20 kila, da se vidi koja je datum. Znači Da. sve što je starije od 6 meseci nije više za upotrebu, ona gubi svojstvo. I zato je bela i mela, treba je ono što kažu naručivati unapred, znaš, da kažem, što to nije skupo, ja mislim da je to negde oko 100 grama je recimo 80-90 dinara, Da, kako da. gde, znaš, to je, a sa 100 grama možeš da odradiš za sebe 3 meseca. Da. Lekari preporučuju, sad pa opet, sad lekari, da li su to alternativni lekari ili su lekari, obično ne, ali ovi klasični medicini lekari ne preporučuju i kažu, nemojte uzimati preko 20 dana. Znači, 20 dana je dovoljno. Ja, po mojim nekim iskustvom, koje je to više godiše, da kažem i 10 godina, Da. posle gde upotrebljavam i gde savjetujem u belu i melu, ja im kažem, uzimajte po vašem nahodu. Ali, moj vam je savjet, uzimaj 3 meseca i 3 Da. meseca stagniraš. Znači, 3 meseca ništa, pa opet sve tako. Jer to nisu neke količine, ona se uzima u čašicama od 0,3. Znači 0,3, to moram da kažem, pošto me dosta ljudi pita kako se konzumira. Znači uzme se u čašici rakijskoj, ona 0,3 ili 0,5 cipa, znači voda, i uzmeš prstohvat, koliko možeš da uzmeš, da kažem, sitne te iscrkane i mele, ili ravna kafena kašikica, i potopiš u tu čašicu, sipš u tu čašicu i uveče se obično radi ili uveče svejedno i staviš recimo uveče za ujutru, a ujutru za uveče. I Da. onda pre nego što ćeš da je uzmeš, procediš je, ako je mnogo hladno pa je zimi piješ, ako je mnogo hladno, onda malo podgreš, samo malo. Znači ona se ne kuva. Da bi ta tinktura koja je u toj svežoj vodi, Ostala. sama ispusti tinkturu u ono sve što je najjače, jer ti kuvanjem ubijaš jačinu, Da. a ovako je prirodni put, znači sama ispusti tu tinkturu i toliko je ona učinkovita. Moram da naglasim da prilikom odnosno prilikom čišćenja krvnih sudova i samim tim kada uzišemo, da kažem, što oralnim putem uzimamo taj TM3 prokleti iz kosmosa ili iz vazduha, treba obratiti pažnju na dolazi do infekcije grla i nosne dubine. Nosne. Znači, treba uzeti, za to je već jedna druga travka, da kažem, indijskog porekla, kurkuma. Kurkuma, da. Čuo se za kurkumu, Jeste. vratno dodatak jelima, ali ona isto ima toliko svojstvo. Ona se uzima, znači uzmeš
ovako jedan deci tople vode, jednu kafenu kašičicu i plameš dobro, dobro da se to sjedini sa vodom, to dobiješ jednu gustu tečnost i onda piješ. Ne gutaš, nego jedan gutalj dopad povučeš i probaš da je spustiš što niže do grla, da je držiš tu negde u Da. grlu, znači što niže da je spustiš. E, onda Da. grgučeš, mulješ ovo, ne sad da mulješ da bi nešto mulio pustio, ali u grlu uglavnom, jer Da. imamo mi dosta stariji nosimo protezu i to, ali mnogo skineš protezu pa na Da, ušima. da, da, da. Znači, grgučeš i samim tim kurkuma, pošto je jaka, ona čisti polipe ciste po grlu. Za dobijene, naravno, tih bakterija koje sada u ovom vazduhu katastrofa koliko ih raznih ima i nemaš pojma šta sve udišemo, znači očistiš i pljuneš. I tako 3 puta dnevno. Znači ulaziš i sačuvaš sebe. A poneki put ako možeš da kad pljuneš zadržiš malo pa da kroz nos da vratiš da ti izađe, da očistiš i nosno dupe. Od tih Da. obično i u nosu se stvaraju ti polupi ciste. Da. Znači kompletna jedno osiguranje, da kažem. To Da. opet, to nećemo čuti od lekara klasične medicine. I za kraj, To Zoki, bi bilo da. tako zanimljiva priča. Da, jako poučno, jako korisno. I evo za kraj, Zoki, kako da te kontaktiraju ljudi koji žele tvoje tretmane? Pa mogu da me kontaktiraju preko tebe. Ja imam na mom mailu meksikolovac@gmail.com, mogu mi postaviti ili pitanja, ili preko Facebooka Zoran Torner, odnosno na ovom jednom, imam dva Facebooka. Otvorio sam dva zato što su me bili, kako se kaže, zabranjivali da Blokirali, da. objavljujem neke članke sam govorio, onda ti daš ono kaznete i onda dok sam preko 3 meseca, onda sam bio otvorio taj drugi nalog, tako da imam znači ovako Zoran Kocić Torner i Tesla Teslić. Tesla, To su Tesla. dva moja Facebooka gde Jak. mogu da me kontaktiraju, da vide šta sve to ja radim. Znači, ja to dosta toga ja i pomažem i ne naplaćujem savete i trudim se da izađem svakome u susret. Ništa, Zoki, hvala puno, a ja ću tvoje profile da ostavim u prvom pinovanom komentaru kao i e-mail adresu, tako da će lako ko bude gledao moći da te kontaktira. Da, htio sam još da Da, kažem, da. ovo sam zaboravio da kažem, ja sam ovih dana bio sam, mislim da se ta gospođa neće naljutiti, što ću da, ne da je reklamiram, nego da kažem da su ta tehnologija je napredovala, znači ja ću ti poslati par slikica, znači to je jedna perfect body shine, jedna linija koja se bavi estetikom, Da. da mogu sad da ti pročitam recimo, evo, konkretno čime se oni bave, znači najsavremeniji metod oblikovanja tela, lica, usana, vrata i dekoltera. Nije to samo estetski, znači Da. skidanje kilaža, znači specijalnim metodom, elektromagnetizmom, radiologijom, mislim, jedna metoda koja je savršeno nešto novo što se pojavilo jeste to malo, oni su sad tek počeli da rade, dugo godina je trebalo da se pripreme i da dobiju sertifikate određene i da je to nešto savršeno. Ja ću ti poslati Naravno. u toku dana da vidiš čemu se to radi i možeš isto da postaviš, ja mislim Hoću, da se oni neće ljutiti što ih postaviću, eto tako reklamiram. da, objaviću I svakako. stvarno nešto posebno, posljednje reč tehnike je u pitanju. I bezbolno je, i isto znači na prirodnoj bazi, sve je prirodno, Da, da. ništa nema ono da neko strepi, pa kažu da će da je uvati struje, a ne znam, varaš, međutim, samo je priroda, mi smo u struci prirode. Zoki, hvala puno na ovom divnom razgovoru i nadam se da ćemo uskoro još koji put razgovarati. Da, uvek sam tu na raspolaganju. Puno pozdrava za Pirac i tebe i tvoje Hvala, gledalce. hvala puno.
Poštovani gledalci, ovo je bila emisija Intervju na kanalu Feniks TV. Do sljedećeg viđenja, svako dobro.